Ja bih rekao da je ova deponija više godina pravo gradilište, ne samo zadnjih nedelja, ali bih pre svega napomenuo činjenicu da smo mi prve količine otpada počeli da odvozimo na ovu deponiju 1. januara, odnosno tačnije 3. januara 2013. godine. Dakle, ona je već, kao što možete i sami da vidite, u funkciji preko 13 godina i kada ljudima problem nije pred očima, ljudi misle da problema nema. Problem bi bio i tekako veliki, izraženi, medijski i na svaki drugi način da nismo sagradili regionalnu deponiju i da ne bi znali, da ne znamo gde da smeštamo komunalni otpad. Ne samo komunalni otpad, kao što vidite ovde umeđu vremenu napravljena i primarna i sekundarna separacija otpada, napravljena je kompostana koja je tu levo od mene, priprema se deponija, odnosno depo za smeštanje građevinskog otpada, dakle celokupno, integralni tretman otpada u svakoj mogućoj fazi i o svakom otpadu kada je reč imamo na ovoj deponiji. Pošto polako prvo telo deponije završava svoj životni vek, projektovano je da krajem 2028. godine potpuno prestane da funkcioniše jer je napunjena jednostavno taj prvi deo deponije. Mi smo obezbedili novčana sredstva preko Francuske agencije za razvoj i Evropske investicione banke za drugo telo deponije, za nastavak koji se vidi iza mene. Radovi su uveliko u toku i po onako rečima izvođača radova i nadzora radovi idu dobrom dinamikom, treba da budu završeni do kraja ove godine i da mi pre roka, da tako kažem, budemo spremni da tu deponiju počnemo da koristimo. Ovde se izuzetno vodi računa o ekologiji, kao što možete da vidite 4 sloja geotekstila se postavljaju na telo deponije pre nego što bude tu sahranjivan otpad, da tako kažem, da bi sprečili bilo kakvu vrstu otpadnih voda, procednih voda, da prodru u tlo. Te procedne vode polako izlaze ka brani deponije i tamo se uskoro očekuje za nekih mesec do 2 dana da stigne kompaktni uređaj za reversnu osmozu za prečišćavanje tih otpadnih voda. Da samo kažem onima koji ne znaju ili onima koji znaju, reversna osmoza je trenutno najzahtevnije i najsavremenije rešenje za tretman otpadnih voda. Dakle, najveći nivo prečišćavanja je tom reversnom osmozom i kao što ste videli na ulazu u samu deponiju nadograđuje se i poslovna zgrada koja će biti jedna vrsta edukativnog centra, jer mi zaista moramo da počnemo da vodimo računa o najmlađima i da od njih edukujemo da su budući zaštitnici životne sredine i da na jedan ekološki način tretiramo svu moguću vrstu otpada i da otpad zaista ne bude problem nego da bude resurs. Dakle, zahvalnost izvođačima radova, donatorima, rekao sam preko 11 miliona eura je obezbeđeno samo za drugo telo deponije, a mnogo još novca smo obezbedili, što bi inače morali da nađemo načina, bilo kreditima, bilo da druge neke investicije ne radimo, da obezbeđujemo to iz budžeta, smo obezbedili za radove na deponiji. I ponavljam, kada ne vidite problem, mislite da problema nema, a kada vidite ovde koja je količina otpada smeštena i kako se tretira i kada zamislite šta bi to bilo da nemamo deponiju, onda shvatite koliko smo veliki posao uradili u oblasti zaštite životne sredine.